Moje ime je Danijela Kremić, a vi pratite još jedno izdanje Estradnih vesti. Upustite se i uživajte i pogledajte u narednim trenucima šta smo vam to interesantno za danas pripremili. Zanimalo nas je kako vreme provodi Neda Ukraden, pa smo je pozvali da čujemo šta sada radi i šta se novo dešava u njenom životu. Bolje da otjeraš me, nego da umirem, na tvojim rukama ja, jer isto voli me. Za tebe srećo najbolje sam dala godine, nije pošteno da sve je sad njeno. Nedo, da li ste tu, čujemo li se? Halo? Halo, tu sam, srdečno vas pozdravljam. Dobro sam, Bogu hvala što se zdravlja tiče. To je najvažnije. Što je sada najvažnije, da, to sam htjela da kažem. Sve drugo je nešto što apsolutno ne možemo mi da utičemo, da ocenjujemo, da planiramo, jer kao što znaš, posla sada ovog bar pevačkog nema previše, odnosno nema uopšte, tako da ne možeš ništa ni planirati. Ishodno tome trebaš negde vreme posvetiti sebi, svojoj porodici, kao što verovatno i svi, nekoj rekreaciji, eto tako. Da li možda radite na nekim novim pesmama? Šta vam je u planu? Pa ja sam jako bila vredna, pa sam uradila neke pesme, izbacila zahvaljujući toj nekoj pauzi koja je bila između tih pikova. Tako da sam nešto i odradila, ali znaš i sama da se to sad sve skupa ne isplati. Ja sam htela jednostavno za svoj rođendan da počastim, odnosno zahvalim se i nagradim svoju publiku jednom lepom pesmom. I to je ovako jedna lepa pesma u onom maniru mojih najlepših pesama hitova 80-ih sa jednom sjajnom ekipom iz Slovenije, Ray Music se zovu. Uradili smo i spot i naravno tu pesmu audio i eto zadovoljna sam zato što je predivne su reakcije baš od publike koja mene voli desetine godina, prati i uz mene je, tako da jednostavno mislim da je to pesma koja na najbolji način i mene oslikava, ali i vrstu muzike koju ja volim, naravno s poštovanje i drugih ritmova i tema i tako dalje, ali ovo je prosto nešto što je meni primereno, što ja volim i eto vidim da i publika, iako i mlađa i starija, vole i neke druge pevače i zvezde i tako dalje, da vole i ovakvu vrstu pesme, pa mi je baš drago zbog toga. Dobro, poznato je da kod vas se na nastupu i kada je publika u pitanju su generacije od 7 do 77, tako da nije ni čudo što kažete eto, da deca koja možda prate neki drugačiji muzički pravac vole i vaše pesme. Našli su neku vezu možda između tog sada ritma koji ste uradili i svega toga što se danas plasira. Pa jeste, da nastavim da pomirim mnogo se različitih stilova sada i izbacuje i forsira i pogotovo mladima nameće, ali opet tu i tamo pobedi uvijek neka lepa tema, lepa pesma. Na kraju krajeva stihovi su divni i mislim da su večiti za pravu ljubav za sva vremena. Baš tako. Rodi se čovjek i jedna žena. To je živa istina, jel? Tako je. Čega ste se najviše uželili u ovom proteklom periodu? Šta vam najviše nedostaje? Pa znate šta, malo je već izlizano pričati o tome, već mi je neprijatno. Znate, 7 mjeseci kad ne radite, kad ste svezani na jedno mesto, a navikli ste 50 godina da putujete, pevate, da se družite s narodom, onda vam naravno to nedostaje. Ali dobro, Bože moj, mislim, razumni smo ljudi, znamo šta je prioritet, šta je najvažnije. Svakom pevaču i muzičaru nedostaju koncerti, bina, publika, putovanja, atmosfera. To je ono što nas je od prvog dana inficiralo i drži nas. Baš tako, baš tako. I neće nas nikad proći, ali dobro, mislim, sada radimo. Tako je, kako je. Nama ostaje samo da se nadamo da će ovo što pre proći i da ćemo moći da se vratimo nekom normalnom životu. Da, ja se nadam samo da ćemo zadržati tu neku normalnost i neku pristojnost i vedar duh, tako da nas to ne napusti, a sad kad ćemo početi pevati, ovi sve više i više produžavaju
te sledeća godina, te do kraja godine sledeće, te do leta, te do jeseni, te više ne znamo ni sami šta se ovo dešava, koja je ovo vrsta epidemije i bolesti i pandemije. Ali da je ozbiljno, ozbiljno je da je ceo svet u problemu. Ceo svet je tako da negde moramo to primiti k znanju i tako se nekako ponašati. Tako da nemamo mi tu puno nekih sad izbora, ni hoću ovo, neću ono. Jednostavno... Kako svima, tako i nama. Tako je, da, budi pametan i čuvaj sebe, pa ćeš čuvati druge i tako dalje. Ja? Baš tako. Mi vam od srca želimo da ostanete zdravi i očekujemo neke nove pesme i eto i nastupe, pa da se družimo kada sve ovo prođe. Ja vam se zahvaljujem, ja vama želim da budete zdravi prije svega, da ostanete tako uvek raspoloženi i bliski sa svojom publikom koja vas gleda i sluša i nadam se da ćemo se u neka bolja vremena ponovo družiti uživo. Izgleda ko bomba, neka nova mala, izašla sam prva, ali ostajem do kraja. Pući će ko bomba, ne zna, ja sam sama, nepristojne ponude ja podneću ko dama. Redovno je stanje, samo ruke k sebi, čini se da nisam bila dobra samo tebi. U okviru projekta Radija S, Zvezde pevaju zvezde, novi zvuk 90-ih, Magla band obradila je pesmu Olovna ruka. Koga ona loži sa znam, na koži to osjećam, jer ruka je olovna, što je palana na mene i što sam sad, kao ranjeni lav, jer si me izdala. I to osjećam, jer ruka je olovna, što je palana na mene i što sam sad, kao ranjeni lav, jer si me izdala. Pesma koju u originalu izvodi Be Free snimljena je daleke 1997. godine, a tačno 23 godine kasnije i dalje je jedan od najvećih hitova 90-ih. Momci iz Magla benda su doneli potpuno novi zvuk jedne od najpopularnijih dekada u muzici na domaćim prostorima. Pored Magla benda, u ovom projektu učestvuju Jelena Rozga, Ana Stanić, Lena Kovačević i Marko Luis, koji je obradio hit Hoću s tobom da džuskam, dok ostale numere željno iščekujemo. I nije istina da ti si njegova, još te imam jer si meni jedina. Koga ona loži sa znam, na koži to osjećam, jer ruka je olovna, što je palana na mene i što sam sad, kao ranjeni lav, jer si me izdala. Kao što i sami znate, sve što je lepo ima i svoj kraj, tako smo i mi sada došli do kraja ovog izdanja emisije Estradne vesti. Vidimo se već sutra, a do tada ostanite uz DMSA televiziju.